Jako sam zadovoljen. Mislim da ulazimo u samu završnicu građevinskih radova, polako obilaznicu oko Beograda, selimo u istoriju, mislim da se razumemo, ima još mnogo posla da se uradi. Mi moramo da se maksimalno mobilišemo kako bismo završili ovaj projekat do marta sledeće godine. Kao što vidite, radi se na svim mostovima, napadnuta je cela trasa, ostala nam je još samo jedna deonica. Posle više od 30 godina, tačnije posle 33 godine, ja očekujem da sledeće leto mi više nećemo imati strance na proputovanju kroz centar Beograda. To je zaista misija naša, to će biti jedan od velikih triumfa politike Aleksandra Vučića i uzbuđen sam. Zaista, toliko smo problema imali, toliko problema i sa projektom, što je razumljivo. Ako vi radite po projektu koji je urađen 89. godine, jasno vam je da su se stvari u prethodnih 30 godina promenile i da vi morate da se prilagodite određenim stvarima. Imali smo jako puno problema sa eksproprijacijom. Mi smo samo u poslednjih dve godine odavde iselili više od 500 ljudi. To nisu jednostavni slučajevi, ali mislim da smo uspeli da ih rešimo na zadovoljstvo i tih ljudi i njihovih porodica, a i naravno Republike Srbije, jer ovi projekti ne smeju da se zaustave. Mi moramo da završimo svaki od ovih autoputeva koji smo započeli, svaki od autoputeva koji projektujemo i nećemo se zaustaviti. I pogledajte koliko je to drugačije u odnosu na situaciju u celoj Evropi. Ne u Evropi, u celom svetu. Svi se bave nekim drugim temama koje smo mi prošli pre 25-30 godina. Mi želimo da se fokusiramo isključivo na ekonomski rast, na integraciju u regionu. Mi želimo da naš program Srbija 2025, a to je da plata prosečna bude 1000 evra, prosečna penzija 500 evra, bude dominantan u svim zemljama u regionu, u celom svetu. Nažalost, mi smo jedina zemlja praktično u Evropi koja uspeva da nastavi svoje velike infrastrukturne projekte i nećemo se zaustaviti. Borit ćemo se koliko možemo da sačuvamo sve ove projekte, borit ćemo se da izgradimo svaki od ovih projekata, borit ćemo se da relaksiramo Beograđane od ogromnog tranzitnog saobraćaja kojem su ne do danas izloženi, nego više decenija izloženi. I na kraju zahvaljujem se svim ljudima koji su uključeni, svim našim partnerima i ljudima iz Paverčajne, iz Azvirta, naravno, ljudima iz Puteva Srbije, svim ovim radnicima koji na temperaturama od preko 35 neumorno rade. Svi smo svesni koliko je ovo važno za nas, koliko je ovo važno ne samo za Beograd, već za celu državu, i moramo da zadržimo ovu dinamiku, da sve probleme, koliko god oni već sada bili mali, efikasno rešavamo, da nemamo zastoje i da završimo ovaj projekat.